next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje TV Gerile. Dobar, loš, zao. Sa vama su Nenad Kulačin i Marko Vidojković. Dame i gospodo, poštovani prijatelji prvog srpskog političkog špageti istina, dobar, loš, zao. Evo i 121. izdanja. Čini mi se da je ovo četvrto izdanje, takozvano Zoom izdanje emisije Dobar, loš, zao. Imam samo jedno razmišljanje pre, na samom početku, pre što počne da snimamo, Marko i ja smo uradili jednu brzinsku matematičku operaciju i izračunali smo da u nedelju dana smo slobodni svega 60 sati. Sve ostalo smo zarobljeni. 108 sati još onaj kusur od ponoći do ujutru. Tako da, dragi prijatelji, šta da vam kažemo nego da smo u debelim i velikim problemima i odmah na samom početku emisije samo veliki pozdrav za naše majke, pre svega da iskoristim ovu priliku jer su naše majke Markova i moja, gospođa Snežana i mama Boba, od početka ovog cirkusa zvano korona nisu promilile glavu napolje, pridržavaju se svih mera, a pretpostavljam je tako i veliki broj ostalih penzionera u Srbiji koji spadaju u kategoriju 65+. Ja vas stvarno molim da se čuvate, da izdržite, a kada sve ovo prođe, daćemo sve od sebe, učinit ćemo sve da se vratite u staru formu, jer će to biti više nego potrebno, s obzirom da ćete biti 2 meseca zaključani u kući. Eto, dragi gledalci, imate sada od svojih 60 sati, sat i 15 minuta najkvalitetnije provedenog programa, ali u ovaj, pošto ćete ga gledati u zatvoru, dakle, zabavni program zatvora Srbija, dobar, loš, zao. E sad, pošto je taj zabavni program u zatvoru Srbija, u ovom zatvoru se, nažalost, umire kako od posledica koronavirusa, tako i od posledica vanrednog stanja, razno raznih posledica. Nažalost, moramo i ovu emisiju da počnemo minutom ćutanja za sve žrtve. Slava im. E pa, brate Mare, taman nekako na ovu priču i na ovo što se prekrstih ja na početku. Prekrstih ja, prekrstih, saj. Da. Da ne misle, i druga stvar, znači rekao sam da neko misli da je ovo Milan Nedić. Da. Nije to Milan Nedić, to je slika Tonija Soprana, koju mi je poklonila moja supruga još dok mi nije bila supruga. Tako Toni Soprano je kod mene visi na zidu, a ne Milan Nedić, on visi, koliko se ja sećam, u Kragujevačkoj gimnaziji. Tako možemo da idemo dalje. Ovo je, nismo rekli na početku, jer nekako si ne osjećamo da je pred nama najradosniji hrišćanski praznik, ali braćo i sestre, ceo svet je u ovom problemu i ja apsolutno ne verujem da smo mi Srbi pravoslavci veći hrišćani od, na primjer, Rimljana, koji su svoj katolički uskrs dočekali u kućama, a ne na liturgijama i na misama u crkvi ili kako već katolici kažu. Našu celu nedelju je u stvari obeležila priča koja bi mogla da ima naziv da li će on da posluša struku ili crkvu. Bez obzira što je struka rekla svoje, a crkva rekla svoje, meni se čini da on tu nešto baš nije najzadovoljniji i čini mi se da sve baš to neće proći tako, ali ajmo da pogledamo i prvi prilog za večeras. Imamo danas i patrijarha koji u poslanici kaže, citiraću, učestvujte aktivno u liturgiji i vodimo računa o svom zdravlju. Šta kažete na te poruke, ocene i šta poručite vernicima? Ja vam kažem, ja sam razgovarao sa patrijarhom u subotu, imali smo drugačiji dogovor. Šta ćete reći sada posle ovog stava današnjeg? Da, šta god da kažem, bit ću raspet od dela javnosti. Jedno što mogu da vam garantujem, dakle,
da ću pokušati još sutra da razgovaram i sa patrijarhom i sa ljudima iz sinoda, ali nemojte da imate nikakvu sumnju. Ja ću podržati lekare i podržat ću život. A kakve ćemo mere doneti da mi sad hapsimo vladike i sveštenstvo, stvarno nam ne pada na pamet. Ja sam video u suštini šta bi trebalo da se desi, jer je Mitropolija Crnogorsko-Primorska objavila, dakle prva, da će biti služene liturgije bez, kako oni kažu, vjerujućeg naroda. Dakle, pretpostavio sam da će isto da se desi i sa ostatkom Srpske pravoslavne crkve. Cela drama, naravno, je morala biti napravljena, jer... kako sada da to... Kako je... bez drame? Pa, znaš šta, nije stvar u tome, zato što sam vidio da su se vernici, hardcore vernici su se baš naložili na odlazak u crkvu i mislim, znaš, to je trebalo vrlo, odmah je trebalo to reći, slušajte ljudi, znači, bit će samo popovi u crkvi, bit će liturgija na televizoru, situacija je taka da od korone može se umre. Dakle, kao što je Đed uradio u Crnu Goru, tako je moglo i ovde da se uradi. Ovde je, međutim, bila drama i ono što je najstrašnije u toj drami, od koje, ja mislim, od svake drame ovaj narod se više i više poludi, jel? Ono što je najstrašnije, to je da su počela da se dešavaju, evo juče kad smo snimali emisiju Pričešća četvrtak, pa su odmah najavili, braćo i sestre, utorak vas čekamo, dakle čim se završi policijski čas, mi vas čekamo na Svetoj Pričesti. Dakle, ništa ne pali, znači što se tiče represivnih mera, one ovde, bojim se, služe, u ovoj zemlji služe samo radi ispoljavanja sadizma Firerovog. Jer nisam primetio da jedna mera koju su oni doneli, a doneli su gomilu represivnih mera, nije urodila plodom da celo ovo sranje sa koronom prođe bolje. Naravno, i ja stvarno želim da kažem da redovno sa svojom decom i porodicom na Veliki petak idemo uveče u crkvu i da odemo i na uskršnju liturgiju i da uopšte nemam problem sa time što ovoga puta neću moći da odem. Znam kad god sam razgovarao sa bilo kojim sveštenikom da mi uvijek rekao da Gospoda Boga Isusa Hrista svi mi nosimo u srcima svojim, tako da ne treba od ovoga praviti nikakvu veliku dramu. Ponavljam, nismo mi toliko veliki vernici, a naročito sam se, Marko, iznervirao kad sam pročitao da su Rusi poludeli, jer su pročitali neko proročanstvo da ako se liturgije budu radile u crkvi na Uskrs bez vernika, desit će nam se, ne znam kako da ne kažem, ranje. I onda mi samo pade na pamet, 50 godina, 40 godina smo se mi kleli u komunizam, pa kako nas ni jedno ranje nije se desilo do tada, naročito Ruse, koji tek nisu smeli da uđu u crkvu za vreme Staljina, Nikite, Brežnjeva i tako dalje. I sada ti praviš, mislim da je ovo ranje koje nas je pogodilo već sasvim dovoljno i da već imamo dosta umrlih i da imamo dosta nepriznato umrlih od ljudi od korone koji ćemo se baviti kad sve ovo prođe, jer naročito u Šapcu imamo slučaj čak dva čoveka za koja se zna da su imali koronu, ali da su umrli, pa te kasnije utvrđeno. Tako da mislim da treba da, ako je već tako kako je, da ispoštujemo mere, možemo da se i pomolimo i da sve odradimo kod kuće i da učinimo sve da ovaj Uskrs prođe kako treba, a kad ovo sve prođe, evo onda dolazi polako računa naplatu. Jedna mala replika na repliku. Ja ne bih zaista odraslim i matorim ljudima govorio šta da rade, valjda, znači, ako imaju svoju glavu, vrate, odgovorni su, pritom mislim i na sveštena lica, pritom mislim i na njihove vernike, dakle, svako je odgovoran za svoje postupke, ja ne smatram, ne bih, iskreno rečeno, verujući narod ni podaštavao, oni ljudi veruju. Ja ne znam kakva je situacija bila u Novom Sadu posle onog pričešća kada u našoj, ja mislim da je to bilo prvoj Zoom epizodi,
da li je povećan broj obolelih ili ne. Ljudi jednostavno veruju da ih Bog čuva. Imali smo smrtnih slučajeva sveštenih lica, dakle... Patrik Kabaljevski je Milutin. Tako je. Pa vi sad pamet u glavu, da li baš hoćete da trčite napolje sada za praznik ili hoćete da sačekamo da prođe vanredno stanje pa da svi zajedno istrčimo napolje, ne za praznik, brate, nego da naplatimo sve ovo i da izvučemo živu glavu iz naredne epidemije. Jasno, i samo da se vratim na prilog koji smo imali, a to je da si ti čuo da je on rekao da im ne pada na pamet da hapsi sveštena lica, tako da ja i dalje pretpostavljam da će nekih liturgija i sa nekim vernicima biti, ali to je stvarno pitanje za državu, da li je sposobna da primeni svoje mere. Pa jesi video, ja sad ne znam, ima onaj, ide ovih dana, ide onaj screenshot gde gore piše SNS i kaže ako dođete, možete da prisustvujete liturgiji, ako nam obećate svoj glas. Ja stvarno ne znam, brate, da li je to istina, jer sve i svašta kruži internetom ovih dana, ali ako jeste, čoveče, to je stvarno zanimljiva veza između đavola i Boga. Mare, reci, brate. To je toliko debilno da liči na SNS. A jeste, da, strašno. E, ali ajmo mi na vedrije teme. Sada na vedrije teme, da. Bez obzira što su mi svi pomislili da je dr. Kon hteo da ode iz cele ove priče zato što smo ga mi hejtovali svi, živi, a on se jadan bori sam i dosta mu je više svega, on je na konferenciji za štampu rekao i da ga je duboko pogodio stav Srpske pravoslavne crkve upravo zbog ovoga, tako da ni tu baš poslovi nisu sve čisti, ali ajde tebi da prepustim ovo, jer si ti smislio taj nadimak da najaviš sledeći prilog. Da ti ne uzimam ja sada slavu. Dobro, spazi, ti si izmislio prvorođenog, ti si izmislio izvučit ćemo se, ja sam izmislio Čaleta, da. I ja sam zaključio da je za doktora Kona ova skraćenica Dr. Kon može da se još više skrati i u skladu s njegovim ponašanjem možemo ga sad zvati Drkon. Drkon. Dakle, on je jedan Drkon, najobičniji, koji se neverovatno i neprekidno uvlači u dupe režimu i neprekidno se nadrkava na građane, na pacijente i neprekidno ponavlja kako su ljudi neposlušni. Uz to da mi hvala kaže, zato što sam ga ja zajebavao ovde što je major, jer su majori najgori ljudi, umeđu vremenu postade čovek potpukovnik rezervni. Dakle, posle ovog unapređenja u novi nadimak potpukovnik Drkon, može da postane pukovnik, brate, do kraja ovoga sranja ima da bude i general pukovnik. Taj nivo, pa moram da kažem, nema druga reč, znači ja taj nivo bezobrazluka prevazišao ono što bi moglo da se prihvati. Dakle, to je jedna strana te priče, a pored toga duboko me pogodila molba sinoda Srpske pravoslavne crkve, o kojoj ćemo verovatno još pričati, jednostavno zato što potpuno na neki način negira sve ono što je dosadašnji pokušaj da se spase život. Vidi, ja sam napisao neko otvoreno pismo struci u Danasu gde sam baš bio toliko iznerviran, hvala koleza, prosto ne mogu da razumem da njih nerviraju pitanje. Znaš, ako kažete da krećemo u ofanzivu na koronu, krećemo u masovno testiranje, a onda do 11. aprila niste uspjeli 1500 dnevno da testirate, o čemu se radi, da nije legitimno pitanje to postaviti. Ako onaj najpoznatiji srpski dezerter kaže da će u COVID bolnicama na sajmu da vlada čelična vojnička disciplina, onda žurke uz pivo, mislim, šta je tu problem postaviti to pitanje? Ako ste propisali mere, ako ste rekli čovjek kad se vrati iz inostranstva mora u izolaciju, ako 28 dana, bilo je 14, pa produžen 28, ako ste rekli svaki kontakt mora da se testira, pa šta onda glumi predsednik? Jeste rekli nema okupljanja, eno u Nišu, u Novom Pazaru, po 50 ljudi oko njega,
O čemu se radi tu? Radi se o tome da je sada glavni drkon. Prema tome ti možda možeš nekom normalnom da postaviš pitanje i to, ali kada ga postaviš drkonu, znaš, dobijaš jednostavno taj... Drkonski odgovor. Uvijek isti odgovor, razumeš. Građani su neodgovorni, a vlast je super. A ja sam drkon i malo neću, malo hoću. I u sledećem prilogu, ajde kad već ja... Pa ne, evo da mogu, ne, to nije prilog, to je pokrivalica, tamo možemo da pričamo. Da. Dakle, evo na pokrivalici, šta vidimo na ovoj pokrivalici, koleza, ajde reci. Pa na, vidimo da čovek je već jednom podnosio ostavku, pa se predomislio, isto kao i ovde. Samo smo ga tada nervirali zašto nismo hteli da se pelcujemo sa onim vakcinama, za koje baš je posle ispalo da i nije ni trebalo da se pelcujemo. I se pelcovao ti od toga? Ne, rekli su mi određeni ljudi koji drže... Ponovo smo mi krivi zašto on podnosi ostavku. Čoveče, kad se podnese ostavka, vojnik kad podnese ostavku, potpukovnik, gospodin, pa on stoji iza toga, brate, on ne povlači, nema tog generala, vrhovnog komandanta koji može. Te sram bude, brate. Ne, stani. Postoji nešto što se zove neopoziva ostavka, a postoji nešto što se zove drkonova ostavka. A to je ostavka, razumeš, koju ti podneseš, a jedva čekaš da te mole da se vratiš nazad. Tako je bilo, dakle, 2009. A ovo sada je, možda čak nije ni bila njegova ideja, možda mu je Führer rekao, ajmo ono ko 2009. Ti kao da se povučeš, ja kao da te molim i onda ludaci da ne idu na liturgiju. Ili ko zna kako se oni sad međusobno tu oslovljavaju, ali u svakom slučaju da hvališ vlast. A onda je potpukovnik Drkon rekao, razumem, vrhovni komandante, i onda su oni odigrali svoj mali igrokaz. Ja se samo nadam da potpukovnik Drkon neće da bude sada, da neće gleda ovu emisiju. Nemoj, Matori, brate, vidiš da ti ne ide. Znači, i on je ispizdao zato što je na Facebooku čitao komentare, mislim, naš, i vidi se da je nervozan. Dakle, nemoj, brate, ako si nervozan, ne idi na društvene mreže, jer će se samo iznervirati. I ova naša poštena, ovo naše zezanje iz najbolje namere, razumeš, za tvoje dobro, pre svega, doktore, a i za dobro citave nacije, ti kakav si, i ovo bi shvatio kao da te neko omalovažava i opet bi se nešto ljutio. A sve to ide na uštrb zdravlja građana. U ostalom, mi imamo svetski priznatog epidemiologa koji je u penziji, pa su mogli da ga reaktiviraju. To je profesor dr. Zoran Radovanović, veliki pozdravi. Stvarno pokušat ćemo da dok traje ovo ranje da ga uključimo, jer on je gospodin čovek najcitiraniji srpski epidemiolog u svetu, tako da gospodine Drkone, nemoj se brineti, ima ko da vas zameni. Niste vi, Dari i Darija, jedini ovde koji možete da nam da pomognete da iz ovog ranja izađemo, ali spomenuli smo pitanja. U ostalom, najveća sramota koju sam ja primetio i zbog koje mene stid su upravo ova pitanja koja su Drkonu postavljena na jednoj konferenciji za štampu. Uputim iskreno izvinjenje u ime, ubeđen sam, ogromne većine građana Srbije. Izvinjenje za maltretman koji trpite skoro svaki dan. Vi ste svaki dan predmet odvratnih, moram reći, napada u hejterskim medijima, na hejterskim portalima, na društvenim mrežama. Izvinjavam se i u ime onih kolega koji ne umeju da se postide i ne umeju da ne znaju za sramote. Evo, mene stidi sramota izbog njih, jer oni pišu o vama najgore moguće stvari, jer oni hoće da kažu da ste vi nečiji poslušnici, jer oni hoće da kažu da ste vi neki saučesnici u nekakvoj zaveri, da sve ovo ovde što radite, radite iz nekih političkih razloga, a ja znam i većina građana u ovoj zemlji zna da vi to radite iz najboljih namera, da vi radite najbolje i najviše što možete, i hvala vam što postojite, hvala vam što radite, hvala vam što se niste kao i neki, mnogi sakrili u rupe i čekali da sve ovo prođe. Hvala vam što se ne bavite politikom, nego se bavite strukom. Pre nego što vam postavim pitanje, samo da se nadovežem na ove kolege iz tajkunskih medija koji su danas slušali predsednika, pa nisu ga dobro slušali, koji željno iščekuju njegovo izolovanje, tako je, možete slobodno da se smejete. Zapravo ne zanima ih, evo izvinjavam se, samo završim, ne zanima ih ni njihov život, ni ništa, nego ih prosto zanima da izoluju predsednika Srbije iz političkog javnog života. Zahvaljujem se na lepim rečima. Pazi, ja sam se umorio toliko slušajući, ono je DJV bio, onaj ludak koji je minut držao politički govor, jeli?
I onda posle toga je bila ko? Gordana Uzelac, je tako? Da. I Štrufeta i Kermit, ovaj, ne, ova, Miss Piggy, odnosno ova Darija i Drkon, su, dakle, na to odgovorili, za početak, hvala na lepim rečima. O čemu mi pričamo dalje? Znači, njima dvoje najodvratnijih likova tabloidnih drže govor na njihovoj konferenciji za novinare i umesto, mislim, pazi da si iole čovek, rekao bih, molim vas, nemojte da držite govor, ako sam mogao da serem po popovima, mogu i vama da kažem stvarno da ne koristite ovu konferenciju, da ja da sam Drkon, ja bih tako rekao, slušaj me, DJV, znam, brate, da si plaćen, da laješ ono neprekino, ali nemoj da zloupotrebljavaš moju konferenciju za novinare, ti jasno, ali ne, on je rekao, hvala na lepim rečima, dobro, prijatno. Baš lepe reči, i našta, kada sve ovo prođe, neka pogleda malo te naslove strane, pa neka uživa u svemu tome. A naročito neka se seti šta su ti ljudi 2009. i 2010. govorili o njemu, tako da, hvala Bogu, ima ljudi koji pamti, ali videli smo pitanja koja su takva kakva su, a onda su svi poskočili na nešto što stvarno zanima celu Srbiju. Poštovanje, Milan Stojanović, N1 televizija. Malo čas dok ste govorili o gvozdenoj disciplini, profesor i vi predsedniče, preko puta vas su naše kolege snimatelji koji su na pola metra, čini mi se, po preporuci vaše službe tako postavljeni tu. Da li su neophodne ovakve konferencije da bi vas ljudi samo snimili pored respiratora, mogle, pretpostavljam, ili online ili drugačije? I još jedno pitanje, da li ste testirani kao kontakt? Dobar dan, Jelena Đukić-Pejić, Deutsche Welle. Rekli ste mom kolegi da još uvek nije bilo potrebe da se testirate. Kada ste se onda poslednji put videli sa sinom i kako je on sada? I drugo pitanje, kako vi vidite to što je član odbora, glavnog odbora, izvršnog odbora, upravo koristi situaciju vašeg sina za objave na društvenim mrežama? Hvala. Ok, ovde nije normalno to što diktatora koji je zaveo protivustavno vanredno stanje i objavio građanski rat sopstvenim građanima, sve, brate, neko usuđuje da proziva za bilo šta. Dakle, to nije normalno u diktaturi i u policijskom času, to nije normalno i ti njemu vidiš po faci. Kad ovaj pita, jel moramo mi na pola metra da stojimo kad ti facu donosiš respirator i to, da ne može to online, ti vidiš njemu na faci kako mu prolazi genijalna ideja kroz glavu i on kaže, aha, poličite od sad više imati konferencije za novinare s novinarima, ko vas jebe? Eto, tačno mu vidiš, njemu može se čita, razumeš, iz facijalnih ekspresija, tako da treba se zahvalimo kolegama, drčnim novinarima koji su nam iznervirali Firera, pa sad imamo još goru situaciju na konferencijama za novinare, a to su konferencije za novinare bez novinara. Jasno, i onda je pokrenuta kompletna mašinerija da brani lik i delo predsednika, jer on, jadan mučenik, se bori da nama sačuva živote i zdravlja, sin mu je u infektivnoj klinici pod dejstvom koronavirusa i tralala, a svi ga drugi pljuju, napadaju, sina mu diraju, i onda se nađe ministar zdravlja, koga dugo nije bilo, da on nama objasni kako se naš predsednik muči i kako on garantuje da se on muči. Prvo želim da vam kažem da je izuzetno, izuzetno teško trpeti sve to za jednog čoveka koji je, kao što ste vi, kao što sam ja, jeste on predsednik, ali on je on čovek. Trpeti sve ovo što se dešava. Da se ide toliko da mu se pominje dete, da to pokušava da se zloupotrebi. Ono što želim da vam kažem, za što ja garantujem lično, kao ministar zdravlja, i ako tu nešto nije ispoštovano, prvi ja trebam da odletim, da je sve procedure on lično tražio da se ispoštuju i da se urade. Da li to znači kontakti su provereni? Ana, apsolutno. Apsolutno, ja stojim iza toga. Dobro, ti vidiš, prvo, znaš, neuverljiv mi je doktor Smrt, nije bez veze ga falilo, i vidiš da se izvlači. Evo, ja ću prvi ću ja da odem, ako se nekom ne dopada nešto vezano
za bilo šta u vezi sa ovim vanrednim stanjem. Evo ja prvi odlazim, čekaju me, samo reci šta. Tako je rekao i Šiptaru i kumu. Ako treba, ja ću prvi da ode. Pa eto vidiš kako je ko prošao. Ti znaš da je prošle nedelje narodni poslanik mnogo izašao sa tezom da će Vučića da spakuju i da skembaju. Mislim, dobro, narodni poslanik mnogo ima poslanički imunitet, može da priča šta god hoće. Ali, brate, znaš, ove stvari i ovako, znaš, da sada doktor Lončar, ajde da ga ne da prozivamo previše, možda je doktor Lončar naš. Dakle, doktor Lončar priča, se smeš, možda jeste, ko zna. Mislim, toliko smo pukli da treba da se nadamo i takim stvarima. Dakle, pošto doktor Lončar priziva kako on nije dobro, kako je on samo čovek, znači nije on rekao da je on super, on je rekao da on samo čovek i njemu uopšte nije lako, bre, i dete mu napadaju 300 čuda, on samo što nije rekao, ja čitajući između reda ovo što je Drsmrt rekao, čitam, to je čujem sledeće, predsednik je prso, odlepio je načisto, znači ako još malo ga budete gurali, pašće čovek preko ivice. Evo, ja ako treba da budem za to odgovoren, ja ću se prvi skloniti. Eto, to je moja teza. I sad dolazimo do teme koja je lokal patriotska tema, moramo jednostavno se pozabavimo i sa tom temom. Svi znate da je grad Šabac tražio od vojske da omogući formiranje bolnice i da pozajmi krevete za tu COVID bolnicu. Vojska je prvo rekla da nema više kapaciteta, onda je rekla da to ona izvršila samo naređenje vrhovnog komandanta, pardon, i kriznog štaba i tako dalje. I onda je grad Šabac, računajući da će biti potrebe, da će biti zaraženih i u Šabcu, uzeo da napravi svoju COVID bolnicu i vi sada možete da vidite kako otprilike izgleda. To je sala ekonomske škole u Šapcu, napravljeno je 60 dvokrevetnih soba, vidite da svaka kako soba izgleda, ima i lampu i natkasu, sve je novo, novi su dušeci, nova posteljina, novi kreveti, nisu oni vojnički, i svi smo sve to videli, jedino mi se ne sviđa što se gleda državni posao, a ne dobar loš zao na ovom na ovim slikama, ali to ti je završeno, to ćemo da sredimo. Hoću da kažem da stvarno svaka čast. Ali ako bude alo tamo, ako bude, pa story, pa idi, pa Informer, pa Kurir, vidi Milina jedna. Ali u svakom slučaju, vi ste videli sve ovo, i onda je grad Šabac uzeo i poslao zahtev vladi Srbije, Ani Brnabić i ministarstvu zdravstva, da omoguće da ta se bolnica stavi u korišćenje, jer već 20 i nešto ljudi iz Šapca je na sajmu, plus Loznica, plus Sremska Mitrovica, Ruma, ovi gradovi što su blizu Šapca, svi bi ljudi mogli da budu ovde, a i da se malo smanji pritisak na Beograd, i danima nisu odgovarali na to, i onda je redakcija u novinama kojima ja radim, Glas Podrinja, to pitanje postavilo na redovnoj konferenciji za štampu koja je bila u sredu, čini mi se, u 15 sati u Beogradu. Ovako, dobili smo pitanja više redakcije iz Šapca u vezi sa situacijom u tom gradu. Ja ću pročitati pitanje Glasa Podrinja. Obraćamo vam se sa pitanjem, zašto štab za vanredne situacije grada Šapca još uvek nije dobio odgovor premijerke Ane Brnabić i ministra Zlatibora Lončara na zahtev da u Šapcu počne da radi privremena bolnica za smeštaj osoba sa lakšim simptomima zaraze koronavirusom? Krajnje jednostavno, osnovni razlog da bi radila privremena bolnica, moramo da imamo infektologa koji bi to radio. Trenutno nemamo infektologa na raspolaganju za to, i to je razlog. Ja bih molio sve da znaju da sve pažljivo razmatramo i da ne pretvaraju stručna pitanja i ono što može da ugrozi nekoga, da prebacuju na neko drugo polje, posebno ne na političko. Jasno je, već vidim naslove i komentare da je Šabac žrtvovan. Malo su to prejake reči, daj Bože da u Šabcu ono što su zaseli naprednjaci
se ne primi tako dobro sa svojim žurkama i ćutanjem odlacima na žurke i da neće biti potrebno da se da uopšte se aktivira ta bolnica. Možda nema infektologa, brati, ti vidiš da mi imamo 12%, da smo mi šampioni, šta? Oba infektologa koja rade u Šapcu su nažalost zaražena, pozitivno su na COVID, i ono što je zanimljivo to je da je jedan od tih infektologa išao da radi u Beograd kao ispomoć i tamo je dobio koronu i on je mogao da ide u Beograd, a Beograd ne može da pošalje ili neki drugi grad da pošalje infektologe. Ja, poznajući situaciju u Šapcu, ne bi mi iznenadilo da grad Šabac obezbedi infektologe na kraju koji bi radili ovde, jer kompletan, Marko, ta bolnica, ona ima i pacijente, ona samo čeka odobrenje da se pusti, sve je urađeno kako treba. Na sajmu nije ovako kao što je ovde, ali jednostavno neće da daju krevete. Kažu, nemojte ovo da pretvarate u političko pitanje, pa pobogu, Šabac hoće da se Beograd rastereti, jer ovaj Buzdovan stalno priča o tome kako nema mesta, kako su im bolnice na izdisaju. Evo ti bolnica 120 ležaja spremnja, ti nećeš da ne pustiš da radi. Prema tome, Šapčani dobro treba da razmisli da cene ko je i šta radio za njih u vreme ove pandemije. Nema infektologa, Kulačine. Shvati. Ne samo, ali na stranu, ovo je dobro da se nadovežemo, mi smo šampioni u broju obolelih zdravstvenih radnika, dakle 12% zaraženih predstavljaju zdravstveni radnici, dakle to je taj čuveno zdravstvo kome Čala je uzela kintu i preusmerila nešto beše. Nešto je bilo neko preusmeravanje love na početku godine sa zdravstva na neki ono do mojega nešto. Proverite, dragi gledalci. U Beogradu je sa zdravstva poslata lova za puteve. Ali Mare, šta hoću ti kažem? Rekao si da smo prvi po broju u regionu po broju zaraženih lekara. Prvi smo po broju zaraženih, prvi smo po broju umrlih i poslednji po broju testiranih. Super, sve super. Bolje rezultat nismo mogli. Ali Mare, hoću sada da postavim samo jedno malo pitanje. Pitanje respiratora. Sećaš se kad smo krenuli ovu priču, da je bila najveća tajna koliko imamo respiratora. 1008 respiratora, rekao predsednik Dilma. Se sećaš to? Sećaš. Najveći broj ljudi koji je završen na respiratorima u Srbiji je bio 150. A mi smo sigurno imali u tom trenutku nekoliko stotina slobodnih respiratora. Što se digla tolika galama oko respiratora? Stvarno, evo, eto matematike. Ne, znaš, nemoj, brate, nemoj u to blato, molim te da idemo, ti i ja nismo medicinski stručnjaci, ne znamo, jedni medicinski stručnjaci govore, a i amateri poput Vučića, da su respiratori ključna stvar, drugi govore da ne treba žuriti sa respiratorima, da treba ljude stavljati na kiseonik. Ja se, brate, ja nisam Željko Mitrović kojeg ćemo gledati u Magarećem kutku da znam bolje od doktora, dakle, pusti, brate, to. Znači, situacija je takva, situacija je pomoć Bože. Iskoristimo lepo ovaj uskršnji vikend, evo desit će se nešto što stvarno od Marka Vidojkovića se retko čuje, ali, znaš, ono da se svi zajedno pomolimo da ovo prođe što pre i sa što manje žrtava, jer već sada predugo traje i ima previše žrtava. Dakle, jasno je kada pogledamo sve cifre, kad pogledamo sve cifre u regionu, jasno je da smo mi na začelju, nije ništa čudno, ništa novo, mi smo generalno na začelju i jebi ga, znaš. Ne bi ulazi u medicinske rasprave, jer, brate, mi smo ono medicinska katastrofa. A još imamo i najrigoroznije mere u regionu. Pa, da, to je ono što čemu smo već pričali. I kad smo već kod rigoroznih mera, evo primjena jedne rigorozne mere na terenu. Pogledaj kako gutara. Sram da je. Strašno. Ja ću da viknem sad od razga. Ne, nemoj. Strašno. A što? Ne, beži, ne budi si luda, bre, da ga...
Dobro, ovo smo, iako su svi objavili, ovaj snimak je postao viralan u roku 2 sata, cela Srbija je videla ovo šamaranje. Zaista moram da čestitam ljudima koji su ovo snimali. Uvek snimajte Muriju kada pravi ovakva sranja. Znači, to je u ovom trenutku je neverovatno da je to jedini način borbe, da smo toliko meki, kilavi i nikakvi, da eto, to je jedino što možemo. Mi ovde jedino možemo da snimamo kako nas oni lemaju i da onda kukamo. A da onda dr. Stefanović, jedan od najpametnijih ljudi u istoriji čovečanstva, kaže, ok, unutrašnja kontrola će proveriti ovo. Nije me unutrašnje kontrole, zna se kakva je Murija. Zna se kakva je Murija u vreme Slobodana Miloševića, ovo je ista ta Murija. Njima se vratio taj gen, oni imaju prosto taj gen da kad se nalazi u eri, sličnoj eri Slobodana Miloševića, ova je otprilike ista. Šamaraj, brate, šamaraj, kako se zoveš šamar, kako se zoveš šamar, kako se zoveš šamar, nema, jebeš ovu socijalnu distancu i onako neće na mene, zna se šta je srpski, srpska teza glavna u ovoj pandemiji, tako da ne znam šta bi rekao osim da izrazi svoj bes i očajanje. Mislim. Znači, samo ja molim dragu policiju, ovo je primer socijalnog distanciranja, znači nema kontakta sa potencijalnim prenosiocem virusa i ako to i želite da uradite s rukavicom, nije baš mnogo bezbedno, rukavica može sklizne pa da se prevrne zglob ili nešto, tako da ako može bez ovih stvari bili bi to zahtjevno. Rukavice i da pukne. Mogu ko u Indiji, nek uvedu lepo štapine, brate, od 2 metra i onda lepo ne ga mlati sa distance, razumeš? Da, imaš distance, to radi. Što je najgore, ono što je na kraju, ja sam se pitao da nije ovaj nešto obio, da nije ovaj krao neke felne, razumeš? Ne, lik je uhvaćen da se muva mimo, da se muva po slobodi u vreme policijskog časa i za to je popio batine. I to je ono što znamo za sad i to je, brate, stvarno, ja ne znam, jebote, jedva čekam da se završi vanredno stanje, zbog čega se baš bojim da će ono potrajati, jer ova bagra zna da čim se završi vanredno stanje, eto nas na ulicama. Da. Kao što primećujete, mi smo malo odužili ovaj prvi deo, jer smo se dogovorili, pošto nema nikakvih ograničenja u policijskom času, što da ne pružimo više priče i više ovih, ali naravno za kraj prvog dela smo ostavili i ovu anketu. Ovoga puta smo vas pitali zbog čega je doktor Kon na kraju ipak odlučio da ostane u kriznom štabu. 5% vas misli da je to zbog Uskrsa. Čovek, eto, ipak ide Uskrs, glupo je da ostane bez funkcije tokom Uskrsa. 21% misli da je ostao zbog koleginice Darije. Da, nešto manje, 26% vas kaže da je uradio to zbog sebe. Da čovek jednostavno prosto mora da radi ono što je radio pre 10 godina i na kraju 48% vas je reklo zbog Aleksandra Vučića, morao je to, da li je on to morao ili je on to i uradio zbog Aleksandra Vučića pa da bi posle morao, to smo pričali na početku ove emisije. Mare, evo stigli smo do kraja prvog dela. Imaš kratak. Ovo je samo da prokomentarišem anketu jedan sekund, jasno je dakle svima da je pa nemoj me sad dekoncentrisati, jesi ti normalan čovjek, stani, moram da prokomentarišem, dobro, zezam se, posle svega što smo rekli o Drkonu, jasno je, brate. Jasno je, sve, ovo smo samo htjeli vas. Jasan, ajde, molim te, dragi prijatelji, idealno je za Uskrs, ne morate da mesite kolače, torte i ostale stvari, samo pozovite poljoprivredno gazdinstvo Maksić iz Orašta kod Aranđelovca i poslaće vam, ima još kurirskih službi koje rade, nama stiže najkvalitetniji i najlepši srpski proizvod, slatkiš, delikates, suve šljive punjene orasima zalivene čokoladom i prelivene raznim džakonijama. Mare, izvoli. Evo, ja ću dole da ti dodam da niko ne vidi. Dole. Sad da, tako. A mi idemo na kratak break i pokušavamo da stupimo u kontakt sa našom gošćom.
Dragi gledalci, sa nama, kao što možete da vidite u donjem uglu, zvezda ove sezone, gošća koja je imala najveću gledanost u Dobar loš zao od septembra 2019. do sad, 116.000 pregleda, narodna poslanica, potpredsednica Stranke slobode i pravde, Marinika Tepić! Ćao Marinika, kako si? Ćao Marko, dobro, hvala, kao i ti, kao i svi drugi. Evo i od mene, ćao! Manje više, odlepili smo svi. Ajde da krenemo odmah, ti si imala ekskluzivu, imaš naravno, nastavljaš sa ekskluzivnim razbijanjem ove bande pomoću ekskluzivnih informacija. Ove nedelje ludilo ulazi, ali ne ono na koje su ljudi navikli, nego ludilo od instrukcija i od direktorke psihijatrijske bolnice Kliničkog centra Beograda Laza Lazarević. Šta se desilo? Desilo se prvo da moram da se zahvalim svim zaposlenima koji su se javili uopšte, pošto i vi, baveći se ovim vašim poslom, znate koliko je teško, naročito od kada je ozvaničeno vanredno stanje, iako ga mi imamo 8 godina neprestano, ali od kada je ozvaničeno ovo vanredno, Vučićevo vanredno stanje, koliko je teško doći do ljudi iz ustanova, iz zdravstvenih ustanova, naročito koji hoće da govori imenom i prezimom. I osim onog lekara iz Ćuprije, recimo, ili doktora iz Kuršumlije, radiologa koji se imenom i prezimenom oglasio, ja mislim da na prste jedne ruke zaista mogu da se navedu ljudi koji su se ohrabrili da govore javno o javašluku, nemaru, zakasnelim reakcijama, naročito kada je reč o zaštiti njihovoj, jer su ispali, nažalost, kao glineni golubovi, mi postajemo neslavni reporteri po broju zaraženih medicinara od COVID-19. I a toliko jeli smo, mislim, država je brižna kada su oni u pitanju. I onda je meni bilo strašno značajno to ukazivanje poverenja da kada su ljudi izlaze počeli da mi se javljaju i da šalju dokumenta koje sam ja juče u seriji objavila o tome šta oni pored i onako teškog posla trpe od svoje direktorke Ivane Stašević-Karličić. I za mene je to dodatno skandalozno, imajući u vidu da je ova lekarka članica kriznog štaba vlade. Nju smo mogli da slušamo dok je objašnjavala kako nema ništa uznemirujućeg u onoj takođe vladinoj službenoj poruci koju su slali preko jednog operatera SMS-ovima, da nam predstoji, ukoliko se ne znam kako ne budemo ponašali, scenarij o Italiji i Španije, pa je ona rekla da je to kao skroz ok, da nije ništa uznemirujuće. E, to je ta inače osoba. I, kažem, hvala još jednom ljudima koji su se obratili i koji su se nama podelili ili sa mnom, a ja sa vama, taj njihov problem. I to sam sinoć objavila. Ono što moram da dodam je da sam videla nekoliko pitanja i koristim priliku da odgovorim na ta pitanja zašto su zamagljeni neki podaci, zato što je počelo da se podmeće da su tih 20 lekara i medicinskih sestara koje je Karličićka kaznila lažno, da kažem, to objavili, odnosno da se posumnjalo da su oni krali te maske zbog kojih im je skinuto 10% od plate, a ne da su ih koristili. Dakle, ja ću ovde sad vama, vašim gledalcima, svima, da pokažem ovaj dokument. To je novo rešenje, ovo što je podvučeno, kao što vidite. Ja sad, pošto jednom telefonom držim kameru, drugom ovaj papir, nemam ništa ruku, ali vidite. Skinirat ćemo tako, to ćemo prosto uveliti. Dakle, tu piše da je iskorišćeno i, znači, piše otuđeno ili iskorišćeno. Čak i oni sami ne smeju da nabede na ove ljude ono što nije tačno. 39 komada maski. Znači, to je period od neka 4 dana,
13. 14. 15. 16. mart. Za 10 ljudi koliko je u smenskom radu, 3 sestre za dnevnu smenu, 3 sestre za noćnu, 2 lekara, 1 servirka i 1 spremačica. Znači njih 10 na 4 dana, 39 komada maski. To znači jedna maska po jednom čoveku. Dakle, oni nisu uzeli hiljade maski ili kutiju maski, pa su krali, preprodavali šta god, nego su koristili da bi se zaštitili u sred epidemije jednu, jedinu masku za ceo dan svoj radni, na 30 pacijenata, a zbog toga im je direktorka Ivana Karličić Stašević, odnosno obrnuto, direktorka klinike Laza Lazarević, skinula 10% od plate svakome. Naravno, oni se pitaju i gde je taj novac otišao od 20 plata puta 10%, pošto i da su krali, a nisu, jedna maska toliko ne vredi, jel? Marinika, zašto je ona to uradila? To mene zanima. Nedostatak maske. Evo ovde piše da kaže da su prekršili radnu obavezu i disciplinu i da nije bilo potrebe da ih koriste. Znači, ja pričam, ovo je period 13. 16. marta, usred epidemije. Vanredno stanje čak proglašeno 15. marta. Dakle, u to vreme ovi ljudi koji rade u bolnici uzeli su po jednu masku da se zaštite i zbog toga im je direktorka bolnice smanjila platu 10% svakome zbog korišćenja jedne maske. Ti si inače objavila, čini mi se, i onu naredbu da se zabranjuje nošenje maske, je li tako? To su rukavice, to je usledilo posle. Znači, mene ovo je prva epizoda. Jer ona je supruga funkcionera SNS-a, Karličić, je li tako? Ja njega poznajem. SPS-a, pa da, SPS, socijalista, nije naprednjak, tako da me ništa od njih ne čudi. I sad, ajde, rekla si, na prstima jedne ruke imamo te novinare. Kaži mi, kako te lekare, kako ti lekari mogu da ćute o ovakoj stvari, da ti neko brani da nosiš maske, da ti neko kažnjava što si uzeo masku? Dokle smo mi stigli, jer je moguće da lekar koji toliko knjiga pročitao, koji toliko toga naučio u životu, koji je toliko moćan jedan intelektualac, se plaši nekih partijskih činovnika, da ne mogu da progovore. Ovo je jeziva stvar, da ti nekome braniš da nosi masku sred epidemije. To je nemoguće. Ovo je epizoda sa maskama. Onda je usledila epizoda sa rukavicama. 6. aprila, to sam takođe objavila, je ista ova direktorka Ivana Stašević-Karličić objavila da izričito zabranjuje korišćenje rukavica. Znači, to je faza 2. A onda kada se sve ovo zakuvalo, onda je se odjednom pojavila sa dokumentom gde objavljuje, po onome što tamo piše, gomilu neke opreme za koju kaže da se nalazi na odeljenjima Laze, znači da je već tamo, daje uputstvo zaposlenima da odu na neki YouTube kanal da pogledaju kako bistrano da koriste opremu. A vrhunac je što zaposleni tvrde da ta oprema uopšte ne postoji na odeljenju, već da postoji samo na tom papiru. Međutim, ono što ti kažeš, zašto ljudi ne govore, ja duboko verujem zbog toga što je stvarno sada očuvanje zdravlja na prvom mestu i oni kao lekari, zdravstveni radnici imaju to na prvom mestu, pa je 100 mesta prazno, pa je tek na 101. mestu ovo čime se mi sada bavimo i što mi sada prikupljamo od informacija,
ali sam sigurna ili bar takva uverenja imam da kada ovo vanredno stanje bude ukinuto, znači prvog dana posle, niko neće biti pošteđen ko je zloupotrebljavao vanredno stanje ili je primoravao ljude da ćute ili ih je zastrašivao, jer oni verovatno poučeni nekim ranim iskustvom, možda ne ličnim, možda nekih drugih kolega, znaju što kažu kako se mulja sa papirima i kako se pokriva i kako se pravnom terminologijom skriva zapravo istina i verovatno je zbog toga ta zadrška, ali kažem, verujem u prvom redu zbog toga što je u ovom trenutku zdravlje ljudi u pitanju, životi ljudi su ipak na prvom mestu, a kada sve ovo prođe dan posle mi skupljamo sve ovakve dokaze i materijale i spremamo se za to posle. Podsjetit ću vas samo, verovatno ste ispratili i na Twitteru, smo imali, da kažem, ispovesti dve lekarke koje su za manje od 24 sata ugasile svoje Twitter naloge. Obe su ispričale da su zaražene, jedna iz Narodnog fronta, druga, ne mogu tačno da se, mislim da čak nije ni pominjala odakle, nego samo da se leči u kliničkom centru Zvezdara. I naravno da su skrenule pažnju zato što su to naprosto priče iz prve ruke, to ljudi koji su lekari, odnosno lekarke, i obe su, verujem da znate, povukle svoje profile, kažem, za manje od 24 sata. Pritisak, strepnje kolega, šta god da je u pitanju, ali sam sigurna da kad sve ovo prođe, da neće ostati samo na pitovima i na čuvanju identiteta. Ja znam, inače, naravno, identitete ljudi sa kojima komuniciram, ali kao što sam uvek štitila svoje izvore, štitit ću ih i sada i nikoga neću dovesti u opasnost, ali ću se truditi da ta istina se čuje što širi, što dalje. Marinika, u trenucima kada ovo snimamo, obeležavamo mesec dana od uvođenja vanrednog stanja u Srbiji, pa bih te molio da rekapituliraš... Da. Voleo bih da rekapituliraš za nas ono svoj utisak kako je došlo do toga i koliko je to pomoglo u borbi protiv koronavirusa, odnosno COVID-SARS-2 virusa u Srbiji. I gde smo sada, mesec dana posle uvođenja vanrednog stanja? Ja mislim da niko živ ne zna tačno gde smo mi sada, pošto je veliko nepoverenje u podatke koji se zvanično objavljuju. Evo i sada u 15 sati je bila konferencija, pa smo čuli koliko je ukupno zaraženih do sada. Mi više ne čujemo koliko testiranih, ne čujemo više koliko je testiranih u poslednje 24 sata, zato što fakat postoje ogromni problemi sa testiranjem. Ljudi prete štrajkom na svako malo, zato što po 10 dana čekaju rezultate svojih testova, pa čak i tada im se odgovori da su se zagubili ili da je došlo do neke greške, pa ponovo treba da se testiraju. Ja zaista imam strašno veliku količinu informacija koje dobijem i od zaraženih ljudi koji su na čekanju i koji su imali problema sa policijom. Mislim, na neki način su moji nalazi postali kao šalter, kako da kažem, za prijavu problema ljudi koji evo imaju ovih mesec dana, ali je ključna stvar to što je ova nevolja pokazala da ovaj režim ne ume da upravlja u pravoj krizi, jer sve krize koje smo do sada imali u poslednjih 8 godina su bile njihove krize. Veštački proizvedene krize u Vučićevoj kuhinji, u Jajinačkoj kuhinji, u kuhinji partije i bratije, i to su bile lažne krize koje su oni proizvodili da bi oni bili ti koji kontrolišu i saniraju, i ta igra dobrog i lošeg policajca je bila uvežbana i uigrana ovih 8 godina.
Sada prvi put imamo pravu krizu, koja je planetarna kriza, dakle nije ni interna, ni regionalna, ni evropska, nego planetarna, gde su u pitanju životi ljudi i mi vidimo da oni ne umeju da se nose s tim i vidimo svu skarednost ovog režima koji je samo idući za plenom i za rejtingom, pod navodnicima, upravljao sistemom, a ne znanjem, ne stručnošću i ne ljudima od integriteta i digniteta, i zbog toga nema poverenja ni u zvanične podatke. Naročito ako imamo najčuveniju situaciju s kraja februara, gde sa najvišeg vrha se neko kliberi i šegači i sprda sa virusom koji je najsmešniji i koji je nepostojeći, ima ga samo na Facebooku i leči se rakijom, da bismo nedeljama kasnije dobili maltene preklinjanja da se ne izlazi iz kuće, ako smo mi još tada govorili da ne treba iz kuće. Ja sam svoju decu sprečila da idu u školu i u vrtić još ohoj pre nego što je uvedeno vanredno stanje i apelovala sam, moram da kažem, na sve roditelje da se tako postupuje, jer ne treba da budete ekstremno inteligentni ili da budete epidemiolog da biste mogli da sagledate šta se dešava u svetu i da je nevolja došla i na vaša vrata i da zbog kalkulacija oko raspisivanja izbora i odlaganja priznanja, po mom dubokom uverenju, a vreme će pokazati, da se obznani stanje u Srbiji sa prvozaraženima. Mi smo se odlučili da se rukovodimo sopstvenom savešću, jel? I kao roditelji i kao odgovorni ljudi, i praktično smo mere samoizolacije počeli da sprovodimo i pre nego što je proglašeno vanredno stanje i pre nego što su to bile neke zvanične mere. Međutim, pod velom vanrednog stanja, naravno, umesto vanredne situacije, je došlo do raznih zloupotreba. Ja mislim da ćemo ih tek otkrivati, jer mi ne možemo da otkrijemo ono što ne vidimo. S obzirom da smo od 5 sati svi negde van raznih voda, gradilišta, autoputa i tako dalje, ne možemo da svedočimo zloupotrebama za koje sam sigurna da ih ima u nenormalnoj količini, pod velom noći, pod velom vanrednog stanja, pod raznim predanjima, to će tek vreme pokazati, ali na neki način svi živimo isti život, što bi rekli, od 17 sati sigurno živimo isti život, a do 17, eto, ko uspeva da se informiše i sa strane i da čita druge medije i da zaključke donosi sopstvenom glavom, to je jako dobro, jer mislim da ne znam ko više prati ovo informisanje zvaničnih podataka. Ja gledam samo na društvenim mrežama koliko smo ljudi ispratili zaraženih koronom, a koji nisu, na primjer, prepoznati podacima o letalitetu, što bi dr. Kisić rekla. Mi rekli u prvom delu, gdje imamo podatke za Šabac. Ali Marinika, kad si bila prošli put gost kod nas u emisiji, tad je javnost zvanično obaveštena da je naš predsjednik bolestan. I to je bila ona čuvena emisija kada smo Marko i ja iz takozvanog dnevničkog kadra radili prvi deo i prenosili šta se dešavalo sa njegovom kardiovaskularnom bolesničkom slikom. Da li misliš da je bolest u međuvremenu uznapredovala? Pa zavisi koja. Zavisi koja. Vi ste pominjali kardiovaskularnu, A ti si pominjala ovu bolnicu. Na njegovo pojavno stanje moguće da je. Da, ali ti si pominjala ovu bolnicu, Laza Lazarević, pa tražim neku vezu. Da, pa mislim, za te šifre su neki drugi stručni, ja koliko znam i u vladi sede ljudi koji su stručni za
tu vrstu analize, evo Slavica Đukić-Dijanović bi tu mogla da pomogne. Ove, ona je doduše i prethodnica upravo Ivane Stašević-Karličića. Tako da, bilo bi zanimljivo čuti i to. Ali sam sigurna da uprkos kardiovaskularnom stanju Aleksandra Vučića, on je u mnogo boljem režimu nego recimo kardiovaskularni bolesnici koji su 24 sata zatvoreni stanovima i kućama, mislim prevashodno na penzionere. Moja mama je penzionerka koja 24 sata je osuđena da sedi unutra, moja baka je penzionerka. Mislim da ako, ako ih nije pod navodnicima sredila korona, što ona kaže, srediće ih Vučićeve mere, one ne mogu da se šetaju, kao i gotovo 2 miliona drugih penzionera. Ne mislim samo da personalizujem problem, nego prosto znam iz prve ruke kako to, kako to izgleda. Dakle, tu su problemi sa cirkulacijom, tu su problemi naravno da uznemirenja, depresije i tako dalje, ali baš za kardiobolesnike je najveći problem to da sede na jednom mestu, da se ne kreću, da ne pokreću tu, tu cirkulaciju, da ne izlaze na svež vazduh, koliko toliko. Dakle, ove mere doprinose penzionerima, po mom dubokom uverenju, da da nas napuste brže nego što bi inače bez, bez ovih mera. Maninika, da li možemo se složimo da je situacija toliko kritična da možda i neko iz Vučićevog neposrednog okruženja počinje to da uviđa? Da li je moguće da je njegov uticaj toliko jak i da je njegova moć na vrhu piramide toliko jaka da čak i oni koji gube živote, gube svoje bližnje i gube pare ovim ludačkim varenim stanjem koje, kojim on upravlja, to ne vide? Da li misliš da, da, da ovo može da, da utiče da dođe na neki način do otrežnjenja ili do otkazivanja poslušnosti u vrhu klana, odnosno da kažem u vrhu SNS? Ne, ja to ne mislim. Pričam naravno o prvom, drugom, trećem krugu funkcionera koji su mu najbliži, koji imaju neku direktnu komunikaciju s njim. Ja to ne mislim zato što ti ljudi nikada više neće biti to što su sada, da im nema takvog Vučića. Znači, najmanje pola vlade bi trebalo ne da ne priđe nikad ministarstvima koje vode, nego da budu iza rešetaka. Da ne pričam o situacijama na lokalnom nivou, gradonačelnicima, predsjednicima opština i tako dalje. Tako da će oni da kidaju za, za vlast, čak i da im on to ne kaže, a govorim stalno, jer oni nikada više neće imati ovih svojih 5 minuta loših đaka. I ne mislim da, da se ih usuđuje da mu to kaže, ali meni je recimo u ovoj situaciji, koja kažem zaista pitanje života i smrti, bilo stvarno neprihvatljivo jedno iskustvo, na primjer iz Pančevačke bolnice, koje mi je ispričala jedna medicinska sestra odande, kada su počeli da je pripremaju za COVID bolnicu, pošto to nije cela bolnica, to je jedan deo bolnice, i zato što je ona najbliža Beogradu. I onda su rekli vrsni lekari, vrsni stručnici, sada ne ulazimo u to da, da li su bliski se nastavili ili nisu, tako da, ali ozbiljni lekari sa ozbiljnim znanjem i iskustvom su počeli da ne znaju i to što su ceo život znali, zato što se plaše da donesu pogrešnu odluku, jer će nastradati sa vrha, a na primjer imaju malo do penzije ili imaju neku situaciju koju su čekali godinama, za koju su se usavršavali i sad može da im izmakne, ali tako, ukoliko bilo šta predlože što se proceni da nije po volji, na primjer, direktora bolnice ili nekog njegovog nadređenog partijskog komesara ili ti Vučića.
i oni niko ništa živ ne zna, ništa treba da radi, selili su dva odeljenja danima da bi se ispostavilo da tamo gde su ih preselili na niže spratove je centralizovana ventilacija. A inače u ta dva dana je to toliko posla, ne samo izmestiti pacijente, nego i sve instrumente i adaptirati, dakle, ta nova odeljenja drugoj vrsti pacijenata, jer nije sve isto. E onda kada su ih preselili, onda su skapirali da je ventilacija centralizovana. Onda su ih ponovo vraćali na stara odeljenja, pa su onda ih šetali na treće odeljenje. Pa je onda opet nastala igranka kada su odlučili da treba bude COVID bolnica. Ali sve u svemu, tamo su, kažem, svi kao izvršioci, a ne kao stručna lica koja prva treba da daju mišljenje u ovoj situaciji, a ne da podilaze ljudima koji su pravnici ili ekonomisti, a veze sa tim nemaju. Eto, dotle je došlo, hoću da kažem. To je inače obeležje definitivno svuda, nesposobnost naprednjaških kadrova. Pokazalo se i na primjeru gerontološkog centra u Nišu, gde je čovek koji je bio šofer nekada, tako kažu, pa je sada direktor, a da ne pričamo o vojsci, jer se sećate da je na jednoj konferenciji za štampu Aleksandar Vučić dao naređenje maltene u direktnom prenosu generalu Mojsiloviću da muva ne sme da uleti, da uđe u gerontološke centre, pa je ušlo 150 zaraženih. Međutim, Marinika, ovo će proći jednog... Ali samo izvini, samo sam htjela da kažem, ovo je najdirektniji primer šta se dešava kada neko uzurpira svu vlast. Znači, kada je neko i predsjednik, i premijer, i sudija, i tužilac, i policajac, i ministar zdravlja, i tako dalje, i onda kad se ovo desi, onda ljudi počnu da shvataju da taj koji je sve, jer je sam tako naša, ne može da ih izleči, ne može da ih zaštiti, ne može preko noći, kao što je on obećavao, da obezbedi ne znam kakvu opremu, ne može. Dakle, vi kada nemate sistem, kada nemate kadrove, ne možete da upravljate krizama kao što je ova. I zato je ova kriza između ostalog poslužila i tome da se vidi svo naličje ovakvog nakaradnog režima i uzurpacije kompletne vlasti i sisteme od strane jednog čoveka. To ne funkcioniše. Marijenika, ajde, stižemo polako, privodimo razgovor kraju. Zapravo danas su počeli da se pojavljuju, to jest ovih dana su počeli da se pojavljuju potencijalni datumi izbora, dakle, koji se vezuju za kraj juna ili početak jula iz dobro baveštenih izvora. Dakle, režim očigledno ima neki plan, odnosno neku viziju kuda bi trebalo zaraza da ide i kada bi trebalo se završi, jer očigledno da su im izbori hitni. Kakav je tvoj stav prema izborima krajem juna, odnosno početkom jula? Na današnji dan, pošto je to sve relativno sa Vučićem, ali na današnji dan, imajući u vidu i ove izjave Kona, da vanredno stanje izgleda može da se ukine i pre nego što se mislilo, dakle pre isteka od 90 dana ili 3 meseca, meni liči da će Vučić da trči što pre da raspiše ove izbore i da sa propagandnom svojom mašinerijom i porukama spasioca i pobednika, ne znam čega i koga, da uđe u finiš te kampanje. Jedino što može da zakomplikuje i da odloži izbore je neko ekstremno stradanje ljudi i razvoj ove epidemije u neželjenom nivou, što niko od nas ne želi, bez obzira na to kako će Vučić usmeravati opravdanja i celu ovu krizu naravno iskoristiti za svoju propagandu. Ali kažem, njegova odluka u izborima je vezana za rejting, a njegov rejting on meri u odnosu na to kako je komunicirao od jutra do mraka celu ovu krizu i u skladu sa tim će i on doneti odluku u izborima. Onome danas što čitam, deluje mi da će to da se desi najkasnije krajem juna, početkom juna. Oleza, ili imaš neko pitanje?
Pa mislim da smo sve rekli. Ono što je samo zanimljivo to je da u četvrtak je broj novo obolelih bio 445, što je svakako najveći broj zaraženih u Srbiji, doduše najveći broj testiranih, ali ja tu ne vidim da nam je mnogo bolje. To već treći dan je preko 400 dana. Tako da sve je to, ja apsolutno sam siguran da će ovaj ići na izbore što pre, jer mu odgovara da, mada kakav smo mi narod, zaboravili bi do septembra da smo bili pod ovim problemom. Ono što mene zanima to je, pošto ne bih se kladila ja u to. Tu mogućnost, ali da li postoji bilo kakva mogućnost da se eventualno razmisli o tome da se na neke izbore koje bi ostavili malo prostora zbog svega ovoga što se desilo, Savez za Srbiju možda mogu da izaći? To nije tema u ovom trenutku, a između ostalog ja nisam lider opozicije, pa ne mogu da vam odgovorim. I da pričaš o tome. Dobro, Mare. Da vas pitam jednu stvar onako koja je na špekulativnom nivou. Da li je moguće, kada pogledamo, ja se sada tešim u teoriji, da su ove brojke od 400 novozaraženih tri dana sa redom, možda kada poredimo sa brojkama u regionu, one su više struko veće, da li se možda malo naduvavaju da bi u jednom trenutku da li se šteluju brojke, šta mislite? Ja ne verujem, ja jednostavno ne mogu da verujem ni u 400, ni u 5 mrtvih, ne znam u šta da verujem, ali možda kako u jednom trenutku kažu, evo bilo je 400, sad je odjednom 300, pa 200 i tako dalje, a sve vreme možda malo manji broj novo zaraženih nego što jeste, ne znam, šta ti misliš? Paranoiše previše, a? Ne bih rekla da paranoišeš previše, ali ja ne mislim da se šteluje u smislu da se prikazuje manje ili više od zaraženih, nego da se šteluje u smislu doziranja. Znači, nije izmišljen neki broj, da kažem, dodatno zaraženih, nego nije adekvatno prikazano onda kada je postojao, na primjer. Jel se razumeo? Pre 10 dana, nego je sad nagomilano. U tom smislu mislim da se šteluju i mislim da je proces obrnut u stvari, da oni podacima, odnosno statistikom, prate onu krivu koju su oni zacrtali, a ne da krivom prikazuju stanje koje je realno na terenu. I u tom smislu po neko štelovanje. Da kažem, znaš kako kažu? Kažu žao mi je što nisam član SNS. Oni ruka više na čemu je nego ovim telefonom. Žao mi je što nisam član SNS-a da verujem u sve što oni pričaju. Marinika, hvala ti puno što si pristala da... Hvala vama. Budeš naša gošća kad se vidimo doleće pakovanje orašanke, kad si bila prošli put nismo imali, to su šljive neke. Malo je dole, slabo bitno. Puno te pozdravljamo i nadamo se da ćemo što primati priliku i da se vidimo. Mare? Naravno. Marinika, čuvaj se, šta da ti kažem pre svega. Hvala te Bože, čuvajte se i vi. Imamo puno posla. Imaćemo puno posla, već od prvog dana posla ovog vanrednosti. Jasno. Živa bila, čao. Mi, dragi gledalci, pozdravljamo se sa Marinikom i idemo na Magareći kutak. E sad spektakl u najavi. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. Eto nas još jednom Magarećem kutku, vidiš Mare, i frizura je skroz popustila posle priče sa Marinikom Tepić, svima je sve vreme tu u kadru, pažljivo je slušao, ali je sad došlo
njegovih 5 minuta, odnosno ono što je on spremio. I već smo negde, da li dogovarajući se za emisiju, ili više se ne sećam dok smo snimali, spomenuli i ministra odbrane. Da, kad smo pričali o sposobnosti da zaštiti gerontološke centre vojska i da ne uđe ni muva u gerontološki centar. Slučajno sam, sasvim slučajno, naleteo na jedno gostovanje Vulina i kada sam čuo ovo što je rekao, moram da ti priznam da je malo falilo da se slušam sa stolice. Odmah da vam kažem, ja sam ministar odbrane. I kao ministar odbrane, mojim vojnicima dajem dva naređenja. Niko ne sme da vam otme pušku i niko ne sme da vas povredi. Ima da poštujete zakon i svako ko pomisli da može da ugrozi mog vojnika, pripadnika Ministarstva odbrane, taj mora da zna da će jako loše proći. Ujebote, pazi, meni se čini da su počeli da prave maske u kojima, znaš, on ima pokriveno, mi ne znamo šta se dešava ispod te maske, mi ne znamo da li on ima možda dve cevčice zabodene u nos, i on dok priča, njemu direktno ulazi ko zna šta u glavu, odnosno kroz nos pravo u mozak, i lupeta ovake stvari. Čekaj, u kom kontekstu je ovo rekao uopšte? On je ovo govorio u kontekstu toga nešto što je bilo oko migranata, akciju protiv migranata što je bilo i tako dalje, sad kao ako neko slučajno proba njegovom vojniku, pazi, zamisli tu bruku, životnu sramotu da budeš Vulinov vojnik. Da Vulin kaže, ja svom vojniku kažem. A da ti ne pričam da je još u nastavku pričao o tome kako Srbi ne treba da se brinu i ne treba da se sekiraju, gde god da bude treba, vojska je borbeno sposobna i vojska će zaštiti svoj narod. I ako neko planira da uđe u Severnu Mitrovicu ili ako uznemiri Republiku Srpsku, pa čoveče, ej, nisi sposoban dnevni red na sajmu da sprovedeš u delo, ti ćeš da braniš Srbe van Srbije. Evo, idealno, idealan šlagort mi je dao ministar vojske, da pročitam nešto što mi je stiglo u inbox. Naravno, moram da se ogradim da ne znamo da li je ovo istina, ali evo šta kažem. Dobro veče, Marko, zamolio bih vas i vaše kolegu Nenada Kulačina da u sledećoj epizodi DLZ spomenete sledeće. Da kod nas ima preko 100 zaraženih profesionalnih vojnika, da to niko ne spominje i da su oni poslati na onom sajmu da pomognu. Nemaju nikakvu negu i prepušteni su sebi. Ovo je informacija iz prve ruke, jer neko koga on zna radi kao profesionalni vojnik. Nadam se da ćete ovo spomenuti, jer sve ovo na vestima što slušamo velika laž, hvala unapred. Neću da kažemo, dakle, veliki pozdrav, iako me on zamolio samo da ne pominjem njegovo ime, malo ozbiljna stvar za Magareće Kutak, ali čekao sam, jel, prosto što imamo s jedne strane Vulina koji pod maskom istovremeno govori i mrlja, očigledno, to je moja teza, i imamo čoveka koji je očigledno zabrinuo za svog ujaka i za ljude koji su bili prvo pušteni, to već znamo, u karantine, dakle, da čuvaju karantine sa građanima Srbije koji su se vraćali u zemlju pa su se tamo zarazili, evo sad ovaj kaže da ih možda ima i da neki od njih leže i na sajmu, ili on kaže da pomognu na sajmu, tako da, brate, kako ministarstvo, to je kakav ministar, tako je vojska, očigledno. Naravno. Više ne znam ima li smisla komentarisati to aplaudiranje u 8 sati u trenucima kad nam se sve ovo dešava što nam se dešava, ali ako vam Goran Vesić ne ogadi aplaudiranje, onda ne znam šta može. Centralni Beogradski trg Slavija i jedna, siguran sam, veličanstvena slika koja će obeležiti današnji dan Vrbicu ili Veliku subotu. Šaljemo iz centra Beograda jednu lepu sliku ka Evropi i ka svetu. Vidite šta se događa. Javna komunalna preduzeća, radnici javnih komunalnih preduzeća su tu. Aplauz, jedan gromoglasan, pored mene i zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Gospodine Vesiću, ova današnja organizacija
je nešto, čini mi se, izuzetno lepo. Ajde, ne, samo mi objasni kakav je ovo satanistički ritual, šta smo gledali upravo, znači oni su poređali kamione, stali na određenu distancu i aplaudirali Vesiću, a zašta? Ne, ne, nego oni se nalaze svega nekoliko stotina metara od infektivne klinike gde su najteži pacijenti i oni su hteli pola sata pre svih ostalih da pruže podršku tim lekarima koji se bore za živote. Naravno, to je bila televizija Pink koja je to snimala negde sa visina nekih i naravno bio je onaj lik što nosi ove vizire. Naša, ja sam dobio vizir od žene za poklon za Uskrs, što ponadao sam se da je dobra stvar da možeš da nosiš, a da ne moraš maske, međutim kažu mora sa maskom, jer mnogo kad nosiš masku, nosiš naočare, zamagli ti naočare i onda ovo sad imam kao jedan stvarno lep i uspešni poklon, ali taj sa vizirom, on stigne, on tu prati, najgoru kampanju radi za njih, i onda ga je Vesić zvao, sine, dođi da snikaš iz aviona, mi se skupljamo samo za Pink da se to snimi, i na kraju ovog snimka, dugo traje, nismo pustili do kraja, vidi se kako su neki odustali od tog aplaudiranja, znaš, tako čim su videli da Vesić priča, oni su odustali od aplaudiranja, ali stvarno predstavu prave tamo gde niti treba, niti je vreme, niti, ne znam, ali plašim se, odnosno nadam se da će sve to jednom, da im se dobro svima njima olupa o glavu, a ti si čuo za neke novine, Krik, Cins, Birn? Čuo sam, to su neke slabo tiražne novine. Da, neki, šalimo se, to su sve drugari naši koji su inače gostovali u našoj emisiji. E, konačno ih je pročitao jedan čovek. Pa nije Krik u Srbiji medije. Nije Krik, Cins, Birn, N1, nisu oni većinske medije. Mi smo većinske medije. Mi, i najčitanije novine u Srbiji su Informer. Najgledanija televizija ubedljiva u Srbiji je Pink, a ne N1. Informer, a ne Danas, a ne, ne znam, neke tamo Jiggy Bau novine koje ne znam nikako se zovu. Dobro, šta je krajnji cilj? Da se uruši poverenje u zdravstvo i državno rukovodstvo? Njihov je krajnji cilj da ako ikako mogu, otmu vlast na silu. O tome smo pričali 1000 puta, to se sada vidi jasno kao dan. Oni sve vreme, od početka ove epidemije, pričaju kako Vučić treba da ode u neku samoizolaciju, kako ga treba zatvoriti, zabraniti mu da se pojavljuje u javnosti, da bi šta? Da bi oni mogli da vode nesmetano sprljavu kampanju i da bi onda pokušali da u nekom stanju sumnje, smutnje, u nekom stanju haosa i histerije na silu, bez izbora, otmu vlast. S obzirom da je snimano na Pinku i da ima isto ovako masku preko njuške, možda ima isti recept kao Vulinu, ispod maske dve cevke pravo u nos i dok priča postaje sve luđi i luđi. Mislim da je u ovoj emisiji ovog DJV-a bilo i previše već. Bilo ga je previše i posle 10 sekundi na onoj konferenciji za novinare Drkona i Štrumfete, a sad ovo ovde trkljanje, znaš, ne znam da li uopšte da komentarišem, eto. Znači, Marke, ja ne znam kako osim da krenem direktno da ga vređam, eto. Samo što te tu ne znam ko je luđi, da li on što priča ili ovi što veruju u to, ali on, Mare, nije jedini primerak tog životnog stanja, nekog oblika čudnog, tu je bio, u istoj emisiji bio je još jedan njegov kolega gost, pa je i on svašta nešto rekao. Vi možete da ne volite Vučića, to je, naravno, možete da budete protiv njegove politike sve, ali Vučić, ovo sve što radi na čelu države, sa svim ostalim, da ne zaboravim sve ostale i predsednicu vlade i sve ostale ministre, Vučić će ostati upamćen, mora da mu se skine kapa za ovo što je uradio do sada. Za sve poteze, od respiratora, od borbe cele, od odnosa sa Kinom, Rusijom, Ruskom unijom, Amerika koja se... Napadaju mu sina, koji je, nažalost, oboleo od korone i leči se. Napadaju mu sina, napadaju mu porodicu. Znači, napadate sina bolesnog predsednika koji ima koronu. Dobro, naš Milovanović je... Vidiš, on drži, on nije iz priče iste kao DJV i Vulin, on drži ovu portiklu
ovaj old school, kako se kako je to nekad Vučić radio, znači da je prilično opušten, bez obzira što na ovo što priča, treba znati da je on jedan surovi profesionalac, da ne kažem plaćenik, da ne kažem ološ, tako da, znaš, on vrlo hladno lupeta ono što treba, posle toga dođe, ode kući, nakrka se i legne da spava, razumeš, ja mislim popuno snom bez košmara, razumeš, to je takav oblik života. Ali vidi, on, ja nisam uspio da provalim ko je tu bolestan, da li je bolestan sin ili je bolestan predsednik. Pa zato što, znaš, ja ti kažem, on je, vidiš da on to radi onako već, on zna da onaj ko ovo gleda, on zna da jedino ti ovo gledaš i pokušavaš da nađeš neki smisao. Znaš, ovi što gledaju te emisije, on više ni ne, on kad čuje, brate, Danilo, kad čuje Vučić, gotovo, svi su bolesni, svi su na samrti, jadni oni, a mi smradovi, razumeš, što ih je, jebemo, razumeš, dok je njima stra katastrofa. Razumeš, a prepametni i prepošteni Saša Milovanović, jedna perjanica, razumeš, srpskog novinarstva je tu da nam to objasni. Eto, a sad tu ko je bolestan, manje, svi su oni bolesni, brate, uključujući njega. Dobro, ali, znaš, tu je sve to lepo upakovo jedan čovek, koji se danima bori protiv korone, evo čujemo da sad ozonira Pink, da sebi ubrizgava ozon i tako dalje. Evo da vidimo njegov savjet kako ljudi koji dolaze na posao mogu da se reše virusa i mikroorganizama. Imamo jedno rešenje koje bi mogli da primene svi, to je isto UV lampa na istoj talasnoj dužini, rekao bih sa još većom snagom iz razloga što je snaga obrnuto proporcionalna kvadratu rastojanja. Što znači da se ova, evo to deluje ovako, nju upalimo, nemoj da gledaš, gledaj gore, pošto je, i kada upalimo tu lampu, ona je još bliža nego sama komora, evo ovako, okrenemo te oko, tako, evo ovako, samo sačekaj dole, evo tako, pređemo cijelu garderobu i sokrećem. Tu, pa malo se okreni da mi pomogli da se ne bi ja vrtao. Nemoj, gledaj gore. Gledaj gore. Digni ruke da ne bi bile izložene. Tako je. E, tako. I to ako se zadrži dovoljno dugo, recimo par sekundi po kvadratnom santimetru, to bi značilo da... Na. Ove lampe su jako zgodne iz razloga što mogu da se postave i na ovaj način. I na ovaj način vrlo lako na bilo kakvo ne. I mogu cipele da se isto osvetle, zapravo ozrače sa ovom talasnom dužinom od 253,7 nanometara. Dobro, ovde vidimo sve jedan drugi princip. Ovde imamo princip čoveka koji ima očigledno nešto ugrađeno, razumeš? On ima poseban ozon jedan, ima, razumeš, u sinusima direktno i to iz sinusa ide direktno u mozak i iskren da budem. Koliko je DJ Žex bio nekad odvratan, mislim da u ovoj situaciji, bojim se u ovoj situaciji, da sam ja počeo da gubim razum u karantinu, te da mi je od svih tih kreatura DJ Žex najsimpatičniji. Ja mislim da on u svom naivnom ludilu zaista pokušava da pomogne. Znači, ja ne mislim da je ovo... Posmatraj malo stvari iz njegovog ugla. Dakle, ja ne mislim da je ovo, znaš, kao ovo što smo gledali DJV-a ili Sašu Milovanovića ili Vulina, to su pokvarenjaci, razumeš? Meni u celom ovom sranju DJ Žex još deluje i najpoštenije. Dakle, on izlazi svakodnevno sa novim tezama, sa gigahercima, sa frekvencijama na kojima treba lečiti bolesne, pa onda sa ozonom. Ispostavilo se da tu i nije toliko lupetao, zato što se pojavio jedan američki doktor koji kaže da ljudi oboleli od korone nemaju toliko simptome upale pluće koliko visinske bolesti. Te im treba ozon, odnosno kiseonik. I tu je DJ Žex pronašao konačnu potvrdu svojih teza, jer mi, znaš, nismo na tom nivou. Teško je, Kulačine, veruj mi, biti na tom nivou psihičkom na kom je on i razumeti to što on priča. On zaista, nije ovo bez veze nazvan prilog Nikola Tesla, zato što je on u svojoj glavi vrlo blizu tih frekvencija i mislim da u suštini on želi najbolje. Jeste, ne, Žeks je faca, stvarno.
mene na Twitteru zove brate, on rekao, nismo braće, ko Boga te molim, nemoj, ali, znaš šta, ja samo se plašim da on u tom svom ispitivanju i tom svom proka pronalazač fazonu ne proba helium, pa da ne ode negde, Bog te video, razumeš, ono, i to je... Jesam, on je probao i ulaz je, dakle, imao više načina na koji je ovaj, dezinfikovao svoj ulaz, pa su pričali zli jezici tamo da su neki imali opekotine od prolazaka kroz njegova magična vrata. Da. Ovaj, ali u ovoj situaciji DJ Jax jedina svetla režimska tačka, što je opasno, možda se priprema za neki novi prelet, ti znaš dobro kakav je on. Ti znaš ono, jesi primetio isto nešto, da nigde nema, koga nema sve ovo vreme, ali nema ga nigde, brate. Ivice Dačića, brate. A, pa dobro, on se pojavi samo kada treba da najavi neki avion i to je to. Ja se pojavi? Da, pa da, kad treba da najavi neki avion, bio je pre nedelju dana nešto na TV-u. Nema ga, spreman je za prelet. Ok, ja verujem Mariniki i u njenom pesimizmu umerenom, ali ti znaš da sam ja, ovaj, da mene održava u životu i psihičkom zdravlju moj nerealni optimizam i ja polako kroz postupke DJ Jaxa i Ivice Dačića koji je potpuno nestao, razumeš, nema ga u perspektivi i doktora Zlatibora Lončara, nekako, znaš, između redova čitam da ovo možda i neće ići onako kao što je Führer zamislio. Da. E, Mare, pravi je trenutak za jednu ljubavnu priču u našem magrećem kutku. Moj Vučić, moj sin najlepši na svetu. Njega voliš više nego mene. Veruj mi, Jasmina, sine, on je na prvo mesto svi u vas. I od mene! I od tebe i od sviju. Gledam ga jutro, srce moje, vata se za srce. A ne znaš da je smina da on bolestan od srca. Ima veliki krvni pritisak. Mašu pitu. Moje ime je Militar, ja se zovem Mica, tako me zovu najkraće. Jer im voda teško da izgovaraju Milica. Drago mi je da vas i čujem i vidim, gospođo Milice, i da vam se zahvalim za vaše ogromno srce i za brigu za vaše decu, snaje, unuke, da nastavite da brinete o njima. I za vas ja da brinem, Hvala na tome. Nisam ja sebično da za vas, ja najviše brinem za vas više nego za njih, jer oni znaju da se čuvaju. Ovo je samo jedno od baba koje smo imali prilike ovih dana da gledamo, koje su zaljubljene u Vučića izvan svake mere. Nije to sasvim bez veze, nisu one skroz bezumne. Dakle, to su babe sa dna socijalne kace. Jedna baba čiji sin hoće glasa za Šešelja, ona ga tera u kurac zbog toga. Ona mu je lepo objasnila kako je on njoj penziju sa, ne znam, nekih 7.000 podigo na 9.000. Tako da on vrlo dobro zna šta radi. Kupuje najprimitivnije i najsiromašnije biračko telo, a to su ova baba je bila primitivac i mentoli kad je bila mlada. Znači, ne možemo sada pljuvati nju što je baba, je bi kao odlepila. Nije, ona je bila kreten, brate, ceo svoj život. I vidi se po tome kako posmatra svoje najuže članove porodice, se vidi koliko je đubre i monstrum i sad. A koliko je đubre i monstrum, onaj koji je uvatio da sebi pravi politički marketing, tako što će ludu babu da zove, razumeš, i da se snima. E, to je, brate, stvarno poenta ovo. To je toliko veliki jadnik i bednik da ti zoveš babu koja je rekla da voli nekoga više nego svoju decu, pa ja bi tu babu zvao, ne bi je snimao i rekao, gospođo, brate, po Bogu, pa valjda volite svoje dete više od bilo čega. I ona ponavi, ne, ja vas, vi ste mi naj... Ma idi bre, baba, rekao. Znaš kako, ja očekujem da će predsednik u svom tom finom maniru u kom on tako zove strena na vreme neke ljude, može da pozove i ove svoje likove iz Obrenovca? Možda, ajde, baš da vidimo. Da
se napili bato, ne mogu stoje. Jadan Gandhi, vidi ga. Jadan Gandhi, ne može. Gandhi je stup za držanje bato. To su opštinari bato. Ovo smo prvi put da zahvalimo dakle tajnom agentu 008 Draganu Mureru, koji je ovo okačio. On je, ako odete na Murerov profil, tu imate po imence ko su ovi ludaci koji pevaju usred policijskog časa. Jedan od njih je rođak od nekog, drugi je burazer od nekog. Većnici su u, dakle, Obrenovac. Jedan je većnik, jedan je kandidat. Ne znam šta je treba. Eto, ali, brate, oni imaju ausvese i pametno ih koriste. Koriste ih za dezinfekciju iznutra, putem ogromne količine alkohola. Znaš, tako da, momci, svaka čast, jasno je, naravno, kad se konzumira dezinfekcija na takav način, hoće da se omakne i pevanje na ulici, tako da nije ovo ništa strašno, jel? Ja preporučujem, reci. Kaži, molim te, kamo oni policajci sa Vračara što šamaraju da malo umire ove u Obrenovcu? Ja sam čuo da je jedan od ovih išao u policijsku stanicu i da je vrlo brzo izašao tamo, pošto je verovatno popio koju sa pandurima i jel, to se sve naravno završilo kako treba po njih. Jasno je, moj dragi koleza, u čemu se mi nalazimo, jasno je da je ovo okupacija, jasno je da je ovo vanredno stanje iskorišćeno za početak otvorenog građanskog rata režima sa građanima. Prema tome, jasno je zajedno sa tim da svako ko je uz režim, bio on pandur, bio on većnik, bio on poslušni drkon ili ne znam ja ko, da je on na jednoj strani, a mučeni građani, zaraženi i nezaraženi i zarobljeni i zatočeni, kojima skače pritisak, koji se kao ti i ja, jebi ga šta ćemo, goje, razumeš? A toliko smo radili na svojoj liniji, koji su pogubili sve nerve, razumeš, piju kao bombone ove lekove što im ispod tezge daju ove divne žene u apotekama, razumeš, jer one jedine razumeju koliko je u ovom trenutku potrebno doturiti bromazepam, razumeš, nekome i ispod tezge, jer će ljudi popuno da odlepe. E, mi svi smo sa jedne strane, a oni su sa druge strane i jebu nas sve po spisku. E, počeli smo magreći hutak sa aktuelnim ministrom odbrane, ministrom vojnim. Ne bi me iznenadilo da je ovo kandidatura za novog ministra odbrane. Smo postali 44. zemlja po uticaju u svetu. Pa do jučer smo bili apsolutno poslednja zemlja. Poslednja zemlja, mi smo 44. zemlja. Pa pogledam ovaj plate, današnje plate i onih 5 dolara koliko je bilo po one hiperinflacije, sve ono što smo prošli, danas gotovo da nema nezaposlenih u Srbiji. Pa gde još to ima, ljudi moji? To je izuzetno povoljno. U jednom mandatu jednog nekog malog Siniša tamo, koji nije nešto imao dobar doktorat, pojme nema šta je to bilo. Hoću da kažem, najmanje što bi mi trebali da damo to malom Siniši ili Siniši malom, to je neki počasni doktorat za ekonomiju. On je, dakle, osuđeni ratni zločinac, je tako? On je odležao kaznu u Hrvatskoj, jel, za ratne zločine. Sam u pravu? Da. Ok, pa dobro, ima smisla. Onda sve ima smisla. Kad se setimo Vučićevog govora u Glini, vidim da ga se i kapetan Dragan dobro seća, čim na ovakav način i ovakvim pežurativima govori u aktualnom režimu. Kukao je što su ga Hrvati šutnuli u dupe na granici, a nisu ni dozvolili da dođu kola po njega, ali evo vidim da je stvarno, na šta? On bar ima neko vojno iskustvo, pa i ratno iskustvo u odnosu na ovog Vulvina, tako da ako ćemo pričamo sad ozbiljno 2 sekunde, misli da kapetan Dragan svakako bolja opcija za ministra vojnog od Vulina. Ali druže, i ti i jasno, ti si služio vojsku u regularnim jedinicama, ti znaš da sam ja bio specijalac i brate, znaš, možemo i mi, svako je, poenta je da je svako bolja opcija za ministra odbrane od Aleksandra Vulina, pa i kapeta Dragan. Ja čak koji sam služio vojsku, ne bi nikada bio ministar odbrane, jer ta vojska godinu dana mi je dosta bila u životu i više mi ništa ne treba što se tiče. Ti si toliko, ja sam služio 48 meseci, brate.
U 43. Brdskoj specijalnoj. Ajde, pitaju se ljudi gde sam to služio i to. Evo se smežu. To ćemo drugoj. To ćemo možda drugoj. Ne bi smeo da odajem te tajne. Da, to znam. Ćuti, ja sam bio šifrer i to je zeznuto isto. Ma, beži tamo vezista, bre. Nemoj da pričaš sa mnom uopšte. Ali, Mare, evo, došli smo, nekako smo došli do kraja još jednog izdanja Dobar loš zao. Nadam se da vam je bilo malo zanimljivo i da smo nekako uspeli da ove karantinske trenutke učinimo malo zanimljivijim. Naravno, spremili smo vam poruku za kraj, ali ono što vam Marko i ja od srca želimo, a to je da ne budete da budete negativni. Budite apsolutno negativni prilikom svakog mogućeg testiranja, a kad sve ovo prođe, a izvući ćemo se, znaćete šta treba da uradimo. Živi bili do sledećeg petka. Mare. Evo, ja ću da u ime redakcije čestitam svim vernicima pravoslavni Uskrs uz tradicionalni, eto i to ste dočekali, uz tradicionalni pozdrav Hristos Vaskrese. Čuvajte se svi, dakle, držite fizičku distancu, ne izlazite sa gajbe bez preke potrebe, masku obavezno na lice, rukavice na ruke ako ih imate. Šta je, Kulačin, reći? Osim samo da kažem da ovim putem želimo puno da pozdravimo i puno ljubavi i energije ko što radi Đoković pošaljemo Jovani Popović koja je oslobođena, pušteno u stvari da se brani sa slobode. Pokušat ćemo da je na kratku sledeći put možda i uključimo. Ajde, ti odjavljuj onda, ajde, ja sam odjavljuj. Ne, samo sam hteo to da kažem i da smo toliko sluđeni da uopšte nismo se setili, Mare, da smo uvek emisiju uoči Vaskrsa puštali četvrtkom zbog Velikog petka, sada nismo ni setili da razmislimo o tome. Tako da je ovo prvo izdanje Dobar loš zao koji ide na Veliki petak, ali nema veze. Znate, to može da bude samo dobar znak. Samo dobar znak. Veliki petak, takav ovaj, i Dobar loš zao. Eto. I ostanite negativni na svakom testu. Da pozdravim sve građane Srbije i želim da budu pozitivni. Želim da budu pozitivni. Načunite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci šo se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju, ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz, jer kao individua svaki je ništa, demonstriraju silu bez nekog višeg cilja. Zajebu se u najavi pa i za rečetki se gilja, al deca nisu kriva, učena su pogrešno, pa ga je mržu što je neko davno posejo. Da li je to potrebno, jer tome nema kraja. Moraju da skontaju, da pokidaju lanac, da nađu viši nivo i manu se sranja, jer za bolje sutra mora radiš danas. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach ya. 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 I'm the next best to reach ya.